Ana, hoću da izrazim izuzetno poštovanje prema tebi. Zato ne mogu da kažem dobar dan. Pitanje kakvi su ti dan. Poštovanje prema tebi, prema porodici, prema malom Mihajlu, ovom mlađem sinu. Život je čudan i ljudima kojima je najteže, očigledno da ih brzo zaboravimo i prepustimo da budu same. Ja često doživljavam eto ovakve susrete, zovu me ljudi kojima je teško i nekako živim njihovu muku. Ja doživljavam sve tvoje i ono što ponekada poželim, ali osetim kod tebe ne da ne prihvataš, već neku muku koja ti ne dozvoljava da pričamo. Da te pitam kakvo ti je raspoloženje suvišno je. Kako živiš ovaj dan? Kako se mora. Obaveze oko dece, eto, tamo, vamo. Tu je sve krva, naravno, uvek da pomogne. Suprug, dever, još jedan isto dever i tako da, eto, ali nekako se ide. Svratili ljudi, svratili komšije da te pitaju kako ti je? Pa, tako, svraćaju. Mada posle korone svi su, ono, zdravo, zdravo i to je to. Pa dobro, ali korona dođe i prođe, pa jeste, ali ono ljudsko u čoveku mora ostane. Mi smo tu, to ti je majka, jel te? To mi svekrva. A svekrva. Ti si tu, sad bez veze te pitam za supruga. Tu je. Jer sve nešto... Nije sad ovo, trenutno nije tu, otišli su u selu. Dobro, srećam ovo, da. Suprug je tu. Radi neko od vas? Sad trenutno ne. Trenutno ne. Suprug sad ne radi. Jer suprug negde radio? Jeste, ranije radio. Obično na stranu, Beograd, Novi Sad, što je građevinac. A ti? Ja nikde ne radim. Si radila neko? Ustavno ne dozvoljam. Ne. Kaj onoga tamo igra se u pesku? Od prošle godine kada smo se videli poslednji put kod mene u kancelariji do danas, moram da te pitam narodski. Ide li na bolje, Ana? Pa tako jednostavno, ali njemu je sve teže i teže da hoda. Zato najviše, eto i kad pristavim intervjue, znači želim da kažem znači, ljudima da pomognu, zato što taj lek još uvijek nije odobren kod nas, kao što sam rekla i prvi put kad smo se videli, u zemljama Evropske unije ima taj lek. Ali kod nas još uvek ne. U tome ćemo malo kasnije. Znači... Mihajlo išao jedno vreme, vodila si ga u Niš, tamo si bila sad... na ove terapije, fizikalno. I bio je dobar. Dobro je bilo sve to. On i sad vežba, samo što vežbamo eto kući i idemo na zatvoreni bazen. Idete na bazen? Da, zato što je to isto terapijski. Jel imaš besplatnu kartu? Da. Jel pliva? Da, sve je okej. Okay. U njegovoj bolesti je bitno da što duže hoda, je li tako? Da. To si mi pričala prošlo. Da, znači bitno je da hoda, ali znači ono, kad kaže ne mogu, ne mogu, to je znači, to je to. Jer mišići se na taj način znači umaraju i dobija se kontraefekat. Sad da bude možda malo i grub, ali što tako da kažem, ti si mu produžila malo vek što normalnijeg, ajde da kažem, hodanja, da ne budem grub, da kažem života. Jer on tu po ovom dvorištu igra se, ne igra se kao ovaj mlađi brat, sigurno. Pa da, ne može baš tako, ali eto, igraju se i ovali sve to. Škola? Škola je dobro. Završio je četvrti. Prošao je vrlo dobar. Vodiš ga? Da, ide redovanje. Ide u školu?
Gde, u kojoj školi? Sad je išao tu, znači ovde u selu. U Blatu? Da. Do četvrtog razreda? Da, kada smo poslednji put razgovarali, ja sam poslednji negde čitao i ti si mi rekla, ja sam zvao ove žene koje se bore, da su bila tri. Jesi, danas su tri. I danas su još uvek tri. Nije to borilo se, samo što znači s tim što kako znači godine prolaze i oni su stariji, znači tako se i povećava njihova težina, a i vrednost leka. Ja se čuješ ti sa majkama? Čujemo se, čujem se sa jednom u stvari. Sa drugom nisam baš u kontaktu, a sa jednom jesam. I njeno dete ima Duchennevu bolest? Da, mnogo je njih sa Duchennevom mišićnom distrofijom. Ali u pitanju je mutacija. Po tim mutacijama se dele deca. Znači Mihajlo, Lazar i Nikola, oni imaju to jest mutaciju, navodno ih prevode besmislena mutacija. Znači non-sijet tipa, tako nešto, znači to je to. Ništa, znači ovo. Zato su samo oni troje, znači u Srbiji. A ima ih preko, ne znam ja koliko, preko 200, ja mislim da su dece, mladića, šta već. Jer većinom obolevaju puška. Takvom tipu bolesti, taj atalurem, kako se zove, da. Može da pomogne. Da, usporava progresiju. Usporava. Da izleči? Da izleči, ne. A sad tu još postoje neka studija i svašta nešto, ali to je sve diskutabilno, ne znam, znači jednostavno i ovo što, eto, jednostavno, zato što se dešavalo da najave nešto drugo, pa onda ispadne tu, zato što mešaju Duchennevu i spinalnu. Spinalna je, to je drugačije, valjda teže. Pa tako je. Da. Da, ali svaka je teža na svoj način. Gde, ko je vaš lekar, u kojoj ste bolnici? To ne smeta. Pričam šta je i ovo, znači idem u Beogradu tamo i to je to. Znači ja sad pričam ko je lekar, ko je ovo to. Dobro, ne moraš lekar, ali bolnica za majku i dete ili... Ne, ne. Jesu menjali terapiju, šta kažu? Ne, to je to, znači jednostavno dok se... Šta on uzima sad? Uzima pronizon. Pronizon. Taj pronizon ostavlja tragove. Svaki lek na svoj način ostavlja tragove i svaki koji lek to je mač sa dve oštrice. Svi mi znamo i običan neki lek kad popijemo da jedno lečimo, a drugo trujemo. Ali ovdje kod njih je najbitnije da se sačuva srce, pluća, bubrezi, to znači ovo. A to napada dalje. To je najbolje, to je zato što je i srce mišić. I to glavni mišić.